Čača, još samo 200 kuna. Ne mogu ići na piće bez para. Ovo ti je zadnji put. Volim te. Ajde, tjeraj. Čače, našao sam predobre bubnjeve, samo 1000 kuna. Nešto sitno poštarine, pa još malo nešto sitno carine. Ajde, molim te, ovo je zadnji put. Slušam to već 30 godina. To, kralju. Čača, hoš mi dat za bombone? Evo. Hvala. Čača, hoš mi dat za autić?